ga ima u ruci, eto ga. Tamo nema, kaj zvao sam da... Idi Čupo još gore da slikam film da napravim, idi. Neće, čuvat ću ga. Pa ne treba mi ulje, ovo je masno. Reci Madime, jednom rukom drži jajca, reci Madime još jednom. Rukom jednom jajca u čvor. Upatio sam ga. Neću još da priče. Hajde još bola, hajde! Hajde slobodno! Nemoj, nemoj! Uvodu, reci mi dajme. Nek ima mjesto. Eto ga bježi! Te ga je sad registrovao već. Tek. Što se propio, onako napada. Tek sad registrovao, A. moj jara. Medonja! Vedo, vedo! Idi Refa ti tamo da pokažem Belmi dokle si prišao da nisi strašni, vidi. Pa idi ti si veći od njega 3 puta. Sad će on na vodu.